dobar dan. Dobar dan, reći. Ovoga, samo da vas pitam, trebamo podatke još za uplatu. Ne možemo samo preko IBAN-a, moramo pisat kome uplaćujemo. Pa ja sam vam poslao, ja sam vam poslao tamo na WhatsApp, onaj nisam. A samo IBAN ste mi poslali, niste mi poslali naziv kome, naziv primatelja trebamo. Morate staviti, jer su mi sve, pa stavite Stipica Radoš samo. Stipica Radoš. Tako je. Aha, to je na privatni, jel? A ne možemo sad drugačije kad je, kad su oni svi na godišnjem, o tome se i radi. Dobro, okej. Ajte, hvala li pa Bog.